žene su one koje teže tome da održavaju porodicu, gledaju muškarca čim ga upoznaju kroz filter toga da li on može bude muž, da li može da izdržava porodicu, da li može da nosi sve to što treba da nosi i tako dalje. A muškarac gleda zabavu. Pa ako se dobro zabavimo danas, zabavit ćemo se sutra. Misliš, kod žene nema trijala za brak? U prvom momentu muškarci ne. Muškarci žive više u ovde i sada kada su te neke stvari. To nauče dokazano to što pričam. To je neurobiologija i studije govore o tome da su u stvari muškarci mnogo... Izvinite, to su vas prekinuli. Ništa. Ali to je potpuno tako. Da su muškarci, zapravo jer stvarno žene odu na dva pića i već planiraju brakove. Brak, to je istina. I to statistike pokazuju.